tirate, non vi fite quale, ai, da utebi ma nogo. Bulevar revolucije predstavlja urbani prostor sa maksimalno izraženim bezbednostnim rizikom u gradu, u Beogradu. Naziv Bulevar revolucije dat je po revoluciji, narodno-slobodilačkoj borbi naroda Jugoslavije, koja, pored karaktera narodnog oslobođenja... Nacionalnog oslobođenja od fašističke okupacije, imala je karakter socijalne revolucije. Koje godine je ulica dobila ime? Posle oslobođenja ulica se zvala Bulevar Crvene armije. Bulevar Crvene armije. Tačno. Sve do sukoba sa Staljinom i Beom, 1952. Onda ulica dobija ovaj današnji naziv, Bulevar revolucije. Tako je. Onda, posle. Dalje. Bulevar revolucije predstavlja najdužu ulicu u Beogradu. Od seoskog naselja Mali Mokri Lug, preko dve pijace, Vukovog spomenika, Tehničkog fakulteta, Tašmajdanskog parka, Jatan. Kakvog Jatan? Gdje se prodaju karte. Ne treba ti to. Tašmajdanskog parka do... Do? Do skupštine. Savezne narodne skupštine. Dalje. To... Je li to sve što znaš o materiji? Nije. Pričaj onda, čujemo mi. Bulevar revolucije se pre narodno-oslobodilačkog rata zvao ulica Kralja Aleksandra. Ne moraš o tome. Dobro, ne moram. Tata, šta joj je?
Šta ćeš? Bog da je dušu prosti. Da treba nešto, komšija? Neka, ostavi to. Ostavi. Ja ću. Nije mi teško. Gospode Bože, Balin Tanjić. Kupit ćemo nove. Do pre tri dana je jela. Da sada ga razbijem. Dobro, daj, jebeš tanjir. Nemoj, tata, molim te. Nije nam ništa ostalo od nje. Smiri se. Smiri se, bre, nije smak sveta. Ljoni, lepavi, premalo bit će ti lakše. Dođite, ima mesta. Mama, dođi vam. Ma gde gledaš, ovde sam. Ej, bre, sti noma. Pusti ga. Možda ima pištolj. Ja sam Toni. Imam kitu dugu samo 5 cm puta 6. A, to šta je ovo? Ko je ovaj tip neki drkači? A? Volim sve što pusti volem Randi. Navijam za Crvenu zvezdu. A. Ja mislim da sam sigurno taj koga ti tražiš. Šetaj. Meni kažeš, odjebi. Ja da odjebem, a? Odjebi, dečko. Jesi ti normalan, mrkvička? Pa, oni! Pa, izvini, greška, razumeš? Dečko je novi, ne znam. Nema prke, okej? Ne zaliza. Ej, bre. Ništa nije bilo, zaboravi. Okej. Hvala. Ćao. Jel idemo, Biljka? Ko ti je ovaj? Nemam pojma, prvi put ga vidim. Sve su to barabe i bolje što ih ne poznajem. Boga mi, ovu barabu bi sestra potrošila za 5 minuta. Majde, ceco, govoriš ko kurva. Ajmo, Biljka. Zar moramo baš ovuda? Bliže, stopu. Ma, upropasti ću cipele, šta me briga što te brigaš. Nije mi jasno. Uopšte nije tvoj tip. Marija, prestani, molim te, nisi zatvorila usta od kad smo izašli iz škole. Ko će ti kaže ako ti ja ne kaže? I ovi klinci. Glavu će mi razbiti jednog dana. Biljana! Biljana, sine, dođi časko. Opet pismo. Bog je blagoslovio. Aha, komšija, opet ti lemo radiš u klasu. Te pendre kuće ne boli. Jesi se umorio junače. Eto, hteli ste da rušite komunizam, zato sad plivajte u govnima, pička. Osmo nego našli mene. Još si u kujini. Zašto sam onda ja ispraznio sobu? Šta je, da nešto ružno nisam rekao?
Mislio sam žensko si, pa je red da imaš svoju sobu. Samo nemoj opet da mi plačeš, molim te. Da plačem? Neću. Ni ručka nema. A što ti nekad ne ručaš na poslu ko svi ostali? Nemoj ti da se mešaš u moj život. Moja je stvar gde ću da ručam. Ti se mešaš u moj život, a ne ja u tvoj. A moram da se mešam, otac sam ti, jebem u mater. Pa šta ako si mi otac? To ne znači da treba da me teraš da... Šta treba? Treba da te pustim da radiš šta hoćeš. Jesi ti tako izlazio? Jesam. Slušaj bre, ti si sad devojka, ne možeš tako bez prsluče na ulicu. Pa pogledaj to! Ej Čale, molim te! Ne zovi me Čale! Rekao sam ti da me to nervira! Šta ti se jede? Si kupio meso? Nisam, idi u sobu. Pa šta onda da kuvam? Imaš grašak od juče. Ja ti treba veš? Ne treba, idi već jednom u svoju sobu. Nisi valjda mislio da ću te gledam. Otkud vi? Ti? Baba. Ubila se. Čekam da izgori sveća. Bojiš se? Ovaj ovde ubija za žuto dugme. A ti? Ja ne volim dugme. Pusti muziku. For you. Za tebe. Ti si lud, da smijem to da primim.
od nepoznatog muškarca u nepoznatom autu, a? Otvori. Ja ne znam ni kako se zoveš. Uzet ćeš ako ti kažem. Dragan. Zovu me Japanac. Bu! Jesi pravo iz škole? Biljana. Biljana. Čuješ li šta te pitam, jesi li pravo iz škole? Bila sam na groblju. Marija se vratila pre 2 sata. Rekla sam ti gde sam bila. Zato ti ne treba 2 sata. Kako, kome? Šta ti me hoćeš da kažeš? To što sam rekla. A opet me prozivaš, jel? Ne prozivam te, to smo već raščistili. Niko nije kriv, baba je sama htela. Slušaj ti. Slušam. Imaš nešto za mene? Imaš tezge, pa kupuj. Mislio sam, često te vozim, pa da mi učiniš cenu. Moja devojka misli da ne treba da ti učinim cenu. Zašto, gospođice? Pa mi treba da se pomažem. Moja devojka misli da se ti pomažeš i sa Murijom. Pa, posle, šta vam pa da... Šta lažeš da sam ti devojka? Mi smo nezavisna struka, je. Moja devojka zna te stvari, ona je pandursko dete. Prestani. Nemoj da se ljutiš u razaru, ali nisam i ja od juče. Okej, sad nas pusti malo na miru. Treba malo više da gledaš američke filmove. To i gledam. Kupio sam video. Ej, jebi! Ti si ovdje da voziš. Je li ti jasno? Jedno vreme za Bulevar Revolucije 224. Joj, Čaletov kolega. Pa šta, nek puši. Lako je tebi, a šta ću ja? Ej. Vidjela si. Najbala. Ko je najbliže za Bulevar Revolucije 224? Dobar dan. Mi se poznajemo. Ne bih rekao. Devojka je strankinja, je tako? Ponavljam vreme za Bulevar Revolucije 224. Ruskinja. Nova. Iz baleta. Šta ti je to u torbi? Štapovi za pecanje. Otvaraj! Otvori torbu! Jebe mater glitersku. Stoj! Vozi. Stoj! Stoj, pucaću! I ja ću. Ovdje.
Ti si lud. Jesam, otko znaš? Šta misliš, on me prepoznao? Aha. Ruska ja, kamenjarka. Kamenjarka ja. Ja sam kriminalac, a ti si pandursko dete. Pa šta? Pa to ne ide. Baš ide. Nemaš ni 17 godina. Od kada to kriminalcima smeta? Ej, ti si najbolja riba u gradu. Molim? Bebi. Šta u stvari hoće neko ko je kriminalac? Da bude broj jedan u gradu, kao ti. Otvori. Ujebote. Neki ljudi će zbog toga da ginu. Kako možeš to da radiš? Dragane? Sačekaj tu. A, brzo se nešto vratio, Milivoje. Da niste i vi možda u strajku. A s kim se ti to vucaš, sunce li ti jebem? A nikada te nisam udario, zato se kurvaš jebem li ti majku? Tata! Ako me budeš mučio, uradit ću isto što i baba. Kunem ti se. Ovo je mene Bog kaznio. Ko zna šta ti je Živan ispričao? Nisam ništa radila. Znam ja kako ću s tobom. Gde je tvoj ključ od kuće? Gde je tvoj ključ? U vratima. Sjajno izgledaš. To je to. Od sad ima tako da se nosiš. Nema više patike i gluposti. Nisam ti smeš. Sigurno.
Probaj onu novu haljinu. I to je za mene. Sve je za tebe, bebe. Ne tako, obuci. Jedna moja drugarica je rekla da bi te potrošila za 2 minuta. Šta misliš, koliko bi meni trebalo? Imam ja drugi za te stvari. Šta smo onda ja i ti? Drugovi? Brat i sestra. Lepa si ovako. Poslovni partneri. Borao se. Mogu malo kod tebe. Moje poslovne partnerke se karaju sa rapima. Za dolare? Ja i plaćam u kintama. A mene plaćaš u svilenim haljinama. Ej, ne moraš to da radiš. Znam da ne moraš. Ne moraš ni ti mene da čuvaš. Mi to ne radimo. Šta to sa mnom nije u redu? Sam ja kurva. Šta mi fali? Ti si anđel. Pa što me onda nećeš ako sam anđel? Anđeli nisu za tucanje. Razumeš? A za šta su onda anđeli? Da se vole. Ko je? Ja. Jel vam ovo nova radnica? Ovo je moja sestra, Dragana. Sestra? A šta nam je ovdje, snajka? Mislila sam da ćeš ti da dođeš po mene. On će da te vrati, ja ne mogu. Okej. Okay. Ja sam njega odgajala još kad je bio u Volitski. Što lažeš, tetka? Mene je odgajala, zato sam i bolesna. Mnogo je bolesna. A šta ti je? U bolnici sam. Doktori me puštaju samo jednom nedeljno. Mala, rasplakaćeš nas. Tetka se stidi da ti traži pare. Došli smo taksijem. Ja se stidim da joj dam. Ja se ne stidim da primim. Neka te draga nekada dovede kod mene. Koliko je draga? Kod mene. Daj još. Daj. Popićeš, popićeš. Ma, ko će popiti, nosi se. Jesi ti draga nova devojka? Jesi? Reci da jesi, udavit ćemo. Jesi. Baš fino. Radio. Zašto? Zato što je pokvaren. Zašto je pokvarena? Zato što je staro. A zašto je stara? Ajde, kreni ovaj točić. Kreni ga. Ne, na drugu stranu. Dobro, dobro, dobro. Ja mi baba ružu star.
zoveš? Kreni ovaj. Beta, prijatelj kućnog budžeta. Ktitor. Pravi nameštaj. Za vaš poslovni... Sreća, babina. Ktitor. Stiglo juče. Ne vidi. Ne mogu moći se ne vidi. Srce moje, baš te isprepado. Ne brinite, proći će ga to. Mila. Opet se bio u bulevaru, skitaro je, nemate vezi ti se skita, šta je po bulevaru? Jesi li razumio skitačina jedna? Daj mi što pivo, jer ti ide u pijsku, ba. Mi mislila koji se nalazi te njim na ratištu, njemu želim bez pogleda kući. To mu žele, sin Dejan, čeka smo zena. Na meni ti držale su teritoriju njega opuska. Jesam. Sine, da si malo promukao. Ajde, brzo ozdravi. Bravo, Dejane. Kući da Milu Nikoličinu, sa ratište Sarvaša žele njegovi sin Dragan i supruga Veselka. Si vredan, Milivoje. Pomalo. Ćora, posukom se. Ti, otkako si dobio otkaz, rešio da budeš baksuz, jel? Lako je tebi da zajebavaš. Pa slušaj što si tražio, to si dobio. Ja ti nisam kriv. Nemoj da i ti dobiješ nešto ružno. Čujem da je ova tvoja već počela da se flinta. Šta je to flinta? Marija mi kaže, povedi računa. Mnogo brelaješ, budalo je. Jesi komunista. Al ti melješ usta, te jebem balava. Ja i ja komunista. Odmori malo. Idi. Idi. Al ste blesove. Snažana, snažana. Videla sam. Vidi. Pa vidi ovo, komadona. Jo, super. Šta kažeš, Ana? Ej, čao. Šta bi vam se nalazite večeras? Ne znam, možda će da me čeka posle škole. O, mi ti se desi, bre, pogledaj ovo. Opa, ovo vredi jedno dva soma maraka, a? Marka, Marka, sad, evo. Kenzo. Wow, šta je stoji? Nemoj. Gde ste, pičke? A? Marš napolje, mamu vam jebena. Ajde. Izlazi ti napolje, majmune jedan. Ovo je ženski WC. Jesi ti do meni negde krenula, a? Se zove ovo Luča, a? Zivi da ti kaže. Ko je? Ja sam. Kako si mi našla? Tetka mi je dala adresu. Lažiš. Jedva, morala sam da joj kažem da ti dugujem neke pare. Jel nisam smela da dođem? Nema veze. Onaj tip, kako se zove, Toni. Šta je s njim? Bio je danas kod mene u školi. Šta ti je? Jel te dirao? Ma nema veze, pobegla sam. Moje drugarice Ceci je skoro slomio ruku. Bila je gužba. Ti dirao ili nije, čuješ šta te pitam? Hteo je, kažem ti, pobegla sam. Uđi. Šta ti je ovo? Sigurno ti ništa nije radio. Bojim se, zato sam te i tražio. To je ta mala, a? Ovo je Lidija. Ovo je Biljana, moja devojka.
Upoznajte se. Pa eto, upoznali smo se. Ja... neću da vam smetam. Ej! Pusti me. Ej! Ne treba da ideš. Ti si moja devojka, ona je nešto drugo. Razumeš? Bebi, volim te. Nećeš da me razočaraš. Hajde, hajde, budi dobra. Nemoj da klečim na kolene. Okej? Šta se tamo dešava? To smo već rekli. Gledaj. Za tebe. To daj Lidi. Još si ljuta? Jesam. Hajde, uzmi. Molim te. Nije ti drago što sam došao? Drago mi je. Idi sad, probudit ćeš Ćaleta. Znam ja šta je pandurski san. Šta je frka? Dobroveče, komšinice. Joj, paksus. Idem! A ko je to tamo? Znam te koji si. Samo ako te još jednom vidim ovde, kičmu ću da ti slomijem. Pandur, puši ga. Jesi normalna? Baci to. Neću ti ništa. Biljana. Kunem ti se ruženim grobom, neću ti ništa. Samo da znaš da ti je poklonio trojku. Ma daj, Marija. Pa šta, meni bila doga i dvojka, boli me uvijek. Ibi. Nemojte da me čekate.
Ćao. Mi došli da te vidim. Imaš najlukavijeg brata na svetu. Ali ja sam stvarno htjela da te vidim. Više treba ja da pušim. A? Ovu da ne može. Šta hoćeš? Da se nagodim. S pandurima ne prvim posu. Stvarno hoću da se pazarim. Nema trgovine, Miki. Drugi put. Ej, pucat ću. Gdje ćeš ti da pucaš kokošaru jedan? Ej. Ajde bre da se dogovorimo dok nije kasno. Kako malo? Pandur! Čijesku će lopovi da ti karaju! Sve ovo ista banda. Vidi kako te gledaju. Mora da njima smeta uniforma. Ne moraš sa mnom i u dvorište. Moram. Miljana, nemoj da mi praviš face. Baš je lep. Stvarno si ga sama napravila. Se drži za sreću. Ti pričao, Dragan, da je našu majku ubio moj otac. Ja sam tada imala godinu dana. I zato smo bolesni. Zato ne rade bubrezi. Ha? Svima ista priča. Kome svima? Baš nikome nisam pričala. Nisi fair. Ja nisam fair. A doktore što si udavila? Mrzim kad si takav. Nisam. Klinka. Nisam. Bebice. Ništa nemoj da diraš, bebi. Dobro ti je tako. Nisi mi pričao da je... Ne pitaj me. Tvoj mama... Ništa me ne pitaj.
Pa ne pitam te. Sve sam razumela. Sam. Daj ključ. Ne dam. Šta da kažem Branku ako bude hteo da uzme svoje stvari? Neće. Mora biti da on već izišao iz zatvora. Pa šta? Ništa. Bolje daj ključ. Bolje ne. Uvek te nešto čeka. Ajmo redi da budemo sami. Dragan. Pa. Trebalo bi malo da popričamo. Ti i ja. Pretiš? Pa jebem li ga, ne može više ovako. Moramo da se dogovorimo. Pa moramo da se dogovorimo, ja i ne. Ha? Ajde da popričamo. Šta sad imaš da mi kažeš? Nećemo valjda da ratujemo zbog ribe, ti i ja. Ja? Toni! Bulevarom pa treći semafor levo. Ja ću posle na ćošku da izađem. Kojim bulevarom, rekao ste? Ovim revolucijom. E, tu sam vas čekao, gospođice. Još 5 dana vozim po tom bulevaru revolucije. Onda više jok. Menjaju naziv. Opet će da bude kralj Aleksandra. Ko što Bog zapoveda. Šta ti je? Jao Bože, ubiće me ćale. Jebala ih revolucija. Zaprosite. Stigli smo, gospođice. Vozite još jedan krug. Posle škole. Gde sad? Da vozim ili da čekam? Vozi. Gde? U pizdu materinu.
Ja sam tetka Julijana. Srećo moja. Molim vas, otvorite mi s one strane. Aha, hoću, hoću. Stavite sve to u orman. Hoću. Ja sam usala. Čekaj. Sve će to tebi, baba Julijana, lepo da ispeče. Baš ti srce. Bože, ko da se đavoli gone veće. Šta će vam sve ovo? Pa, za ne daj Bože. Ne znaš ti, sine, šta je rat. Evo, imali smo folklor, malo smo nas zadržali. Otkud ti ova slika? Baba mi je dala. A pismo? Šta mi nisi rekla? Čitao si ga. Naravno da sam čitao. Kako si mogao? A i kučke bre ne ostavljaju svoju štena da ona je tebe ostavila. Sad se setila da te zove. Tama na vreme jebo joj pas mater. Ma kakve veze ja imam s tim? Kako nemaš veze, a kriješ pisma. To znači da više veruješ njoj nego meni. A ti čitaš tuđa pisma. Pa jel ti stvarno misliš da je istina ovo što ona piše? Ove gluposti. Kao kaje se, grize savest. Ne drž da navijem. Ne mislim. A dobro, što ti ne piše da ima dvoje dece, da ima porodicu, što to ne piše? Znam sve. Zašta? Ovo je nešto najgore što si mogla da mi uradiš. A nož u leđa da si mi zabila, bilo bi mi manje krivo. Pa nisam ja pisala to pismo. Da ga nisi pročitao, sve je bilo u redu. Nemoj da mi popuješ. Pa nisi ti meni žena da mi soliš pamet. Eto, ja sam pročitao, pa šta? I u mojoj kući ima da radim šta hoću. Samo ne dozvoljavam da mi se kuju planovi za leđa. Ma ne kujem ja nikakve planove, ja samo kažem da ti nemaš prava da diraš nešto što je moje. To je ružno. Ma ostavi to. Pa nije ti ružno što ja 17 godina nemam svoj život? 17 godina, ej! Na to imam pravo, jer to je tebi lijepo, jel da? Niko te nije tarao da se žrtvuješ. Šta bi ti, a? Ajde, reci, šta bi? U Zvečansku, na ulicu, gde? Pa neko je morao da te čuva, vidiš, ona nije htjela. Sada mi priča tu o nekakvoj poseti, jebala je Australija da je jebala. A ona te bre bacila ko staru čarapu sa 6 mjeseci iz Brisala. A jebe se njoj za tebe! Prvo te popišala, a sada hoće od tebe da napravi kurvu. E pa ne dozvoljam da postaneš kurva, razumeš? Ne dozvoljavam! Tata, nemoj da me mučiš, molim te. Daj, smiri se, nisam tako mislio. Kako si mislio? Nisam ja kriva što je mene mama ostavila ko čarapu. Ja to nisam htjela. Ranko,
Uđi, Branko, sobom, ajde. Izađi za čas, molim. Ovo je moj zet, Bran. Sirupe, Branko, zet! Ajde, slobodno. Isti onaj Branko. Gde su deca? Nemoj to da me pitaš. Boso. Nema Dragane, ne znam. Znaš ti dobro. Sad ćeš lepo da mi kažeš gde mi je dete i ja više neću dolaziti. Ubiće te Dragane, ko čuje da je tražiš. Ti znaš njega? Ničega se ja ne bojim. Ja sam odavno mrtav čovjek. Nisi ti mrtav, Radosavljeviću. Mrtva je moja sestra. Gde je Dragana? Kaži mi. Kažem, imam pravo da vidim svoje dete. Ubiće i mene i tebe, ubiće! Ubiće! Biljana. Biljana. Stima. Ajde, probudi se. Kad mi zvonio sat, nisam čula. Došli su po mene, idem na teren. Gde? Šta ja znam, ništa ne govori. Novac ti je u fioci u stolu. Sada nemam više, poslaću ti poštom za nekoliko dana. Jo. Koliko ostaješ? Ne znam, vidiš kakvo je sranje. Možda mjesec dana. Ko zna šta sve može da se desi. Budi dobra, molim te. Evo opet me zovu. Bojim se. Čuvaj se onog huligana. Nisam ti rekao da se bavi prostitucijom. Nemoj da te zavede, ubiću ga životem. Ti se čuvaj. Uči. Nemoj da mi razredna opet kaže kako se popustila. I možda te vode u rat. Jedi, nemoj da gladuješ. Ajde. Kada se vratim, dao Bogu novi stan. Počeli su blizu da ruši. Evo ti ovih 500. Zajmit ću ja na terenu. Ajde sad spavaj, tek je 5 sati. Pusti me, hoću da vidim, ima pravo na to. Ja da ne... Šta sam ti rekao? Ja sam ti rekao. Što reći? Dragane. Što reći? Ja sam joj otac. Što reći? Jakuza. Dragane. Jakuza. Kuza. Evo, ovo ti je Laki, a ovo je... Nemoj da mi govoriš ništa, seću se ser mali Joža. Ser Joža Ukrajinac, seću se, rekao si se. Biljan. Što si tako obučena? Gde je ona? Gde je? Tu je. Ajde, obuci se. Obuci se da vidim kako ti stoji. Eno ga onaj Toni. Yeah.
Ti si se zaljubio? A? Divno izgledaš. To ti lepo stoji. Znam. For you. A šta će mi? Uzmi. Rekla sam ti da mi ne treba pasoš. Pogledaj sliku. Ne liči na mene. Daj da vidim. Jel tako da ne liči? Nemate pojma, sve može da uđeš u SSSR bez problema. Dragane, ti bi se samo svađao. I šta ste uradili? Nerešeno. Dobili smo na penale. Krv. Krv? Ti jebe. To, serio. To. Nisu ga valjda ubili. Nisu, ali nećete više dirati. Saznaću ja. Nema da mi dolaziš na oči, no? Ne ti tako kaže tata? On kaže, sipaj pivo. Ne kaže. On kaže, pivo. Peder u jedan. To ti kaže. Ne verujem. Znam onda ti nisi peder, ipak on pandura. Što oni su školovani ljudi, oni učeni. Moraju da znaju da razliku saobraćajne znake, da. Na primjer, razliku face nalične, ka... Razlikuju brojeve, a veliki brojeva treba tome. To si bez obraza. Šti malo on... Ej! Boga mi, lepo u tvojoj kući, ima hleba, ima piva, a i dobra si domaćica. Te znaš još neko jelo da kuvaš? Okay.
spavaj. Šta se desilo? Gde je Laki? Laki... kaput. Kako kaput, jebote nož? No tak. Kaput. Smatri. Jakuza, smatri. Krv. Užasno. Strašno. Iđi suda. Iđite suda. Smatri. Gde si ga ostavio? Tamo stalo. Šovi, idem tam. Jakuza, njet! Odneli, policaj! Laki, njet! Jebaću im sestru. Jel ti tu roba? 30 puška... nema. Kako nema? Nema. Ko bre, nema 30 pušaka? Nema. Jebaću im sestru! Smiri se. Šta da radim? Ništa. Idete vas veće. Hoćeš ja da vozim? Te gledam. Hoćeš da se kupaš sa mnom, a? Ti nisi normalna. Što? Ajde, skini se i uđi. Hoću samo da te gledam, mi kod kuće nemamo kupatilo. Ti spavaš, Dragana? Si, čerta. On i ja ne spavam. I to te muči. Pitaš me? Da. Ne znam. A šta misliš, šta on hoće od mene? Ne znam. Pitaj ga ti. Ozbiljno te pitam. Ja ti ozbiljno kažem. Misliš da bi mi rekao? Ne bi. Sam ti smiješna što te ovo pitam. Ja bih se pazila da sam na tvojom mjestu. Mislim da se on zaljubio. U mene? Aha. Pa što onda da se pazi? Takvi su opasni kad se zaljube. Ti ko moj ćaf. Treba da se čuvam, da? A ti? Šta ja? Jesi se ti zaljubila? Mislim da jesam. U stvari, ja ni ne znam kako to izgleda. Psst. Ah!
Dnevnik radi, dalje beleži temperaturu vazduha od 14 stepeni. Tata. Šta se desi? Pa nije ništa strašno. Šta ti je Sokol, nije valjda da... Ma nije, tu je. Morat ću ovo malo da nosim. Operisali su me, drži. Gospode Bože, šta su ti uradili? Nema veze, važno je da sam živ. Pazi ruku. Mnogo sam brinuo. Strašno. Je li s tobom sve u redu? Ti ovo nisi ni načela. Biljana. Jela sam kod Julijane. Lažeš. Otkud u Julijani? Znam da lažeš. Imala sam i onih 500 miliona. Ako budem čuo da si bila sa onim degenerikom. Šta si ovo radila od kose? Ma, farbala sam. Sramota onakva kosa. Ne moraš sa mnom dole, brzo ću. Ostani ako hoćeš. Hoću. Ali svuda da idem s tobom. I u jazbi. I u jazbi. Ovo sme. A Lidija sme i ono drugo. Dragane. Kako si smeo da dođeš ovdje? Samo da je vidim. Toliko je vremena prošlo. Dragane. Preklinjem te. Gubi se. Jel to oču? Nikad mi ne pričaš o sebi. Dragane, on je ubio tvoju majku, je li tako? To vidiš da znaš. Zar ne misliš da bi trebalo da znam nešto o tebi? Stvarno te pitam. Bolje da ne znaš ništa. Baby. Ti si moj anđel. Moram opet da se presvučem. Ako, srećo moja. Biljana. Jesi li to kurvanjem zaradila, majku li mu jebem lopat? Sime, kasni će te Bog! Zato sam te ranio, 17 godina da se kurvaš! Pusti me, Jola! Kako se strašno da mogu ući, ući se, kući! Kući se, ući! Kući se, ući, dok se nisam ubio! Još što te ranije nisam. I onoga ću da ubijem majku mu njegovu. Ubi me! Nemo li zbili moje! Bezobesna! Ti duša! Ti da čutiš! I ti mi o glavi radiš! Pa da se i ja šišam, a?
Gore ili dole? Vulgaran si. Imam bricu za tebe. Koga? Onog pandura psihopatu. Preporučit ću te. Stvarno, kako je mogu to da je uradi? Lepo je. Tako ti bolje stoji. Bolje pogledaj sebe kakva si. Šta? Što mora da mi se podsmeva? Mala, ne seri. Tiše. Ostavio si dete sam. Idi. Koncentrišite me. Pišem. Kome? U Australiju. Rešila si. Ideš? Pišem da ne idem. A karta? Propašće. Šta ću ja tam? Bilo bi mi neprijatno. Ovde ti je prijatno? Nikad mi ne kaže da trebam da ostane. Sa tobom? Treba da ostaneš. Sam. You dirty bastard! Tebi je lepše s njom. Ja te samo pravim sranje. Samo polako. Treći put Bog pomaže, a? Majko ti jebem banditsku! Ne vredi ti to, ne. Puši ga, pandur. Apsiš dok nisi na dužnosti. Če da pokušiš? Srce mu jebem gazda, pa nisi ga valjda pustio. Nemoj tu da mi mitinguješ, da ti jasno. Država u opasnosti, pizdati materina, ćeš tu da mi steruješ pravo. Hajmo. Pokupi ovo, pa pokuši, pandu. Opasuri se, Oglej Savljeviću. Uštini se dupe. Aj, Hristo, ljubit ću ga, majku, lopovsku. Aj, pusti me da ga ubijem. Ma dobro će ću da ja jebem mi, majku. Za dva dana će kaže da me vodi odavde. Ima par. Pokazivao mi je i neke papire od suda.
neko rešenje. Bojim se, Dragane. Plakao je. Ne daj me, Dragane, molim te, ne daj me. Dokle sad treba ovdje da se krijemo? Dragane, dokle ćemo da se krijemo, pitam te. Šta ti fali? Biljana? A? Znaš šta se vidi s ovog prozora ovdje? Šta? Bulevar. E. Dođi ovamo da vidiš. Lepi ste tako. Kupila sam klopu. Hoćete da vam spremim nešto da jedete? Jao, ja sam gladna. Lidija mi je rekla da si se zaljubio u mene. Pa šta? A ja sam njoj rekla da ne znam da li sam se zaljubila u tebe. Ne znaš? Znam. Idemo zajedno u Australiju. Nećete valjda ovdje da stanujete? Biljana i ja idemo u Australiju. A ja? Vodite i mene. Ubio sam Branka. Ti? Zato moraš da ideš.
Tebe i tetku će Šomi da pošalje za 2 meseca. Opet ti curi krv. Nema veze. Šta si mi onda rekao? Zašto ti mene čuvaš? Ne znam. Ne sjećam se. Lažeš. Lažem. Reci mi još jednom, molim te. Pozdrav, avion. Ajde ti s nama na aerodrom. Šomić će da te vrati. Tačka. Neću s vama ni na ulicu. Biljana! Ako nestaneš, pucaću! Baby.
Thank you.